Minus jedan u podnožju Fruške gore, ali ispred lovca. Unutra toplo i svega lepog. Lepih sremačkih đakonija. Znate koliko je bilo zima kad smo čekali da se kobasice i slanina otpuste da možemo jesti taj dan. Na mene su svi galamili što sam zakazao lov baš tog dana. A vi meni kažite, jel vam ovo do sad izgleda možda loše? Divno jutro i idealno za lov. Mi smo danas došli u jedan komercijalni lov na fazansku divljač ovde u Irigu. Pošto sneg koji nas je iznenadio, da tako kažem, ovde u januaru i ovaj minus od jutra su minus 11, rešili smo napravimo jedan pravi zimski lov, pošto evo godinama ne možemo da izvučemo jednu dobru emisiju u takvom nekom smislu, u nekoj lepoj zimskoj idili. Ali današnji dan je kao idealan za to. Jutros kad smo ustali, kad smo videli da je temperatura minus 11, shvatili smo da smo se možda malo i prešli, previdjeli neke stvari, ali opet, bez obzira, rešili smo da to danas završimo kako treba. Kafana Lovac u Irigu, gde smo obavili doručak i sve ostale pripreme koje su neophodne, jer za jedan dobar lov, posle sremske svinjokolje i svega što uz to ide, naravno, rešili smo da krenemo u lovište. Popisane dozvole, psi su spremni, a sve što nam ostalo treba je dobra lovačka sreća, dobar pogled i mirna ruka, a vama ništa drugo ne preostaje nego da polako uživate u svojim foteljama i da pratite aktivnosti sa terena. Iako je donji deo Srema, odakle smo mi došli, bukvalno u magli, Irig je malo izgleda iznad po nadmorskoj visini i ovde sunce se već probija polako i sigurno, što stvara jednu fantastičnu zimsku idilu i, što bi rekli lovci, dan samo za poželjeti da se provede u lovištu. Naravno da temperatura ne jenjava, minus 11 je i dalje, ali šta je tu je, šta nam Bog da, mi se iskreno nadamo dobroj priči i lepim kadrovima danas, bez obzira na sve, ali ipak je vreme fantastično za lov. I šta ti više treba za dobar lov od dobrog minusa i dobrog psa? Mi smo se dobro obukli, pa ne moramo da se zagrevamo pred početak lova, a i doručak je bio, boga mi, malo jači, tako da isterat ćemo već nekako. A tu je i Heks.
Pa dajte ljudi, imali šta lepše od ove slike i ovog momenta. Ne vredi, mora on da vidi. Dodi bol, dodi bol. A vazduh je tako hladan da seče kroz pluća, ali mi nismo odustajali. Da bi shvatili poentu lova, poentu priče lova, poentu užitka lova, morate iskusiti ovaj dan. Morate iskusiti minus 10 snijeg u lovištu. Morate iskusiti da vam se hvataju ledenice na ulaz nosa. Morate iskusiti da kad uhvatiš veliku količinu kiselnika da te bukvalno probada. Jednostavno, samo tako se stiče ljubav prema lovu. Da pitate sve lovce ovog sveta, verujem da će vam barem 80% ljudi i 80% lovaca reći da je ovakav dan fantastičan za lov. Kad je sve lepo, čisto, belo i milina. Možeš da pratiš rad pasa, možeš da pratiš sve. Jednostavno je tako. Ko ne voli da lovi po ovakvom danu, pa i nije za lov. A naš brat Milan ko svaki geometar izvlači granicu. Jedna prilika i za Miroslava. Iako izgleda da je lak lov po ovakvom vremenu, nije ni malo. Em su uslovi otežani, em se divljač lakše sakrije pod snegom u šipragu, em je nama daleko teže za pucanje kako zbog same zime, tako i zbog sačme koja nema istu balistiku u ovakvim danima.
Sad je već i magla počela da se spušta, što je dodatno otežavalo uslove i smanjivalo našu vidljivost. Smo shvatili da je otprilike dosta i da smo dobro zemli i da polako privodimo priču kraju. Čika Bora je naviko na ove uzbrdice. Domaćina. Evo ovako, došlo vrijeme da ovaj jedan lepi, ladni dan rezimiramo. Na minus 15. Na minus 15, da. Inače, to je moja zasluga. Da. Živko je glavni meteorolog. Dobro, vidi, promašaj ovi što su školu učili. Što ne bi mi promašili? Da vidimo, ja sam rekao, neće biti sigurno tako. Nismo mi tako puno ni promašili, da. Prilike, 12-13 stepeni. U minusu. Da. Ali generalno bio lep lov. Jes. Pravi. Bio jedan pravi komercijalni lov u Iriku. Šta smo lovili, kako se zove ovaj teren? Lovili smo teren Batinci, fazansku koku, fazanskog petla, lep lov, jeste malo hladno, ali dobro, takav je lov. Dobro, malo smo utrnuli, što kažeš. Da. Sad ćemo ići da se odgrejemo i bit ćemo kao novi. Kako? Da se izvrne. Da je uspešan lov, obavljen.
Tako je. Ja sam Mi smo se vratili čitavi, zdravi, ispravni. Gosti zadovoljni. Gosti zadovoljni, pa dano na ubijeno, tako Služaj, je. Slušaj, najviše su se obradovali kad si vikao igra. Da idemo kući. Ne, ne mora dalje. A da, tako da je... Lepo, lada, ne možeš ti svirati. Tako je. Što rekao moj tada, kad smo sveći kad bili na patkama. Kad rekao, u Rakovcima, kad, da. Mi bili u Rakovcu na divljim patkama, jedna zanimljiva priča. I mi kažemo, tato mi ostavimo prvog da smo se vratili. Po njega on se jadan ovako iskrivio, kaže, mi kažemo, aj stvar za me, kaže, kad bi nek dao 100 evra, sada ovako zvizne, ja ne bi mogu. Tako i danas. Yes. Ponovio nam se taj dan. Ali bez obzira na sve, jedno lepo druženje. Tako je. Jedno lepo izmrzavanje, pobili smo ovaj virus sad s ovim razom. I ja kažem jedno lepo uspomene. Jesi, lepo druženje. Gledali smo gosti sa svih strana. Tako je. Imali smo i Stare Pazove, iz Čelareva, iz Surčina, iz odakle smo još imali, Sremski Karlovaca. Petrova Radina. Da, iz Hrtkovaca. Hrtkovaca. Mali Radinci. Pa dobro, to mi smo od svojih. To da ne pominjemo. Da ne pominjemo. Da, iz Iriga, da. Pa to kao? Mi smo redovni, da. Bože, gospod. Mi smo komšije, da. Samo nas kaldrma deli, da. Tako je. Preka. Preka kaldrma. Ali bez obzira na sve, mi smo se nauživali. Nadam se da ste se i vi nauživali kroz objektiv naše kamere i kroz ono što smo mi danas uspeli da zabeležimo. Vreme nam, što se tiče kamera, nije išlo na ruku. Izmaglica, magla, sumaglica, ceo dan. Ali ono što je bitno, bitno je da će ostati jedna lepa priča iza ovog lova. Sad lepo nazad do lovca. Kaže jedna stara sremačka, srce će on svom sremu dati i život svoj dati za njega, jer nigde nema takvih vetrova, lepi kiša, nit beljega snega. Moj sagovornik i saborac danas u ovom ladnom, smrznutom danu ovde u Irigu, na onom pašnjaku gore Dibrija, bilo je ladnije nego inače, mogu pouzdano da vam kažem, Đorđe Grujić, moj dugogodišnji i veliki prijatelj, inače iz Stare Pazove. Tako je. Đole, dobar dan, dobrodošao u emisiju po prvi put. Bolje vas našao. Premijera, što je? Premijera, da. Premijera. A to ni manje, ni više, kod našeg brata Ilije Bogojevića ode u Irigu. Kod braca Ike. Kod braca Ike, kako ga mi inače zovemo. U jednom lepom, da kažem, drugarskom lovu koji smo rešili danas da organizujemo. Hteli smo lov po snijegu, ali se nismo nadali ovakvom minusu. Pa je braća i... Bije malo veći minus, ali nije strašno. Sovo meteorologa, to je s mene. Jer je on mene lepo čovjek nas bi rekao, ajde da pomjerimo za vedak, ja nemoj, molim te ko Boga, daj četvrtak, pa neće biti toti minus. Mi kažemo, nismo promašili mnogo. Bilo je do minus četiri. Da, kaže, nismo mnogo promašili, 6-7 stepeni, tako da. Đole, danas leplo. Pa, Boga mi jeste. Jeste. Bilo je akcije. Svi su lepo radili, bilo akcije, bilo pucanja. Bilo sve. Da. Mada kad smo krenuli, što najbitnije, nije bilo vrućine. Da, nije bilo komaraca. Nije bilo komaraca. Kako god okreneš, nije bilo komaraca. Tako je. Da, gadno kad ideš, pa sve se češeš, onda ne možeš da pucaš. Nema koncentracije. Kad ti je, da li si lud. Sreća, nisu fazani crkavali od ove zime, ali dobro je. Ispalo na kraju, ispalo odlično. Pronašli smo ih. Tako je. Da se pozabavimo malo tvojim lovačkim životom, koliko si dugo godina lovac, kako to funkcioniše kod tebe, kako je krenulo i odakle je krenulo? Pa, znaš kako to je kod nas? Porodično, već tradicija, deda, pa otac, pa ja. Ja sam inače aktivan član, pa 15 godina. Onako, aktivno se bavim lovom, uglavnom. Gde si lovac? Član sam u Lovačkom društvu Stara Pazova i u Lovačkom druženju u Beogradu.
s tim što ove godine je to kuga, pa tamo nismo nešto ni lovili. A inače idem svuda. Volim sve vrste lova, i od crne, i visoke divljači, i fazana, zeca. Trudimo se da što više vremena provedemo u prirodi. To je nešto što nas rehabilituje i vraća. Tako je, kaže, tako puni nam baterije. Tako je. Ja kažem, i ovo koliko god je danas bila zima, generalno ljudi se smeju, šale se, pričaju. A prosto tu nema zime. Tako je. Za nas nema zime. Ovo je ono što sam ja rekao, znači ne vjerujem. Možda da priča ko šta hoće. Za mene je ovo danas uspeo, da, definitivno. Uspeo je sigurno. Bez obzira, da nije bilo odstrela, da nije bilo lova, a ne ovako što smo imali. Znaš kako, na prvom mjestu, za moj pojam, na prvom mjestu, onako povežeš lov, druženje. Tako je. Prvenstveno druženje, a posle toga i ljubav prema psu, i šetnja, priroda, divljač. Bilo je svega. Ti inače isto primetio sam da voliš Nemačka kad kod lake ptičare. Tako je. Jednog ozbiljnog rasta psa. Pa, jeste. Boga mi, ne bi mogao da se požalim. To se i danas videlo. Znate kako je rekao, kaže, nikad bolje kera u životu nisam vidio. I nisam. Da. A to opet zahvaljujući našem drugu Iliji Bogoviću. Našem brace Iku. Vrsnom odgajivaču. Bože, gospode. Bez njega ne bi bilo ni mene. Svakako. Jeste, on je ovako, inače, po meni, ja kažem, jedna legenda, urbana legenda. Jeste. Ovde u našim krajevima, ovde u Sremu. Doduše i u Banatu. I šire. I šire. I šire. I šire. Gde god se vratiš, koja znate Iliju iz Iriga, kako ne bi znali, Bog te. Da. Ilija Bogović iz Gornje Grčke Male. Gornje Grčke Male, tako je. Inače, on je danas bio naš, da kažem, domaćin ovde. Mi smo bili inicijatori, ali on je bio domaćin i definitivno je ova priča po meni jednu kapu stvorila onako pravu i lepu. Jeste. Poklopili smo da ne ozebuš, što kažeš. Pa inače, kod Ilije, kao i svaki put, druženje je fenomenalno. Bilo je i ozbiljniji druženja. Pa bilo je, ne bi sad. Nije zabeleženo okom kamere, ali bez obzira ovako. Ne bi ni bilo pametno to snimati. Jeste, upravo si. Tako da, to je to. Đole, ja ti se iskreno zahvaljujem. Mislim da otpočinjemo našu saradnju kroz našu emisiju, a nadam se da ćemo te još negde pratiti u nekim lovima. Pa potrudit ćemo. Pošto znamo da se vozaš svuda, svuda ideš. Pa ima nas svuda. Tako, pa. Ima nas svuda. Baš zbog toga. Hvala vama što ste me pozvali. Šta da vam kažem? Bože svašta. Pa ti si naš brat. Tako je. Nema greška. Mi vas iz ovog lepog, snežnog i zamrznutog Iriga pozdravljamo uz tradicionalan lovački pozdrav, dobar pogled do neke nove avanture i do nekog novog druženja. Drugari lovci, živi bili i... U zdravlju!